to a U-turn i glas. Ovaj Filip ima neku ideju, hoće da stresira u kućane nogu jutro, znaš. Za buđenje te, bro, pošto ne pomaže više ni muzika, ni Tarzani, ni ono pištanje. Vjeruj mi ovako, slušaj. Daš dva vatrogasna dela meni Bori i rokneš sirenu kao požar izbio sveću, neko ostavio zapalilo se sve. Bore, ja. Hoćete čist, nečas kući. Da budimo kao ove, kao najde napolje, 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 napolje. Kao vatrogasnim modelima, da. U fazonu kao ovih istresiraj, da kažem. Ja znam, meni to nije loša ideja, nego da se stvarno ne stresiraju svi. Mislim, hoće sigurno. Žiža i ovi stari malo.